tome. Šta si sikir, sve će biti ljeto za 15 dana. Čovjek, čovječe, ono ne vidim te ceo dan, te ne vidim. Ej, ja sam imao taj problem. Stalo mi izmičeš jebote. Znaš šta me, momak je fenomenalan i ozbiljan je i gitari, sve je na mestu. Ali me nerviralo, recimo, kad smo radili autorsku, tipa, on je nama predstavio, kao ja ću da uradim autorsku, nemate vi s tim ništa, okej. On je nama predstavio u subotu, u nedelju je nastup. I onda smo otišli na generalnu probu u studio, vratili se i promenili delove. Ja to ne volim. Ni ja isto. Znaš, ja volim da radim na tome da... A ti si, brate, imaš dovoljno autoriteta da ga uvetiš, no, je slušaj manje. Nije, nije stvar autoriteta, mila. On tako, tako je energije. Sa rod. Hoda, kako... Kako... Tako je, tako je. Vojvodina. Da. To. Usporeno. Znači, ja mogu sad da teram, ali ajde, ako smo se dogovorili, ajde, da budemo sigurni da imamo to što imamo. Ćemo, ovako, mi to.